Zašto je tako sumnjivo tiho? Moram pogledati šta se dešava. Evo je. Dobro. Dakle, ovdje je prazna kutija. U njoj nema nikoga. Šta radi ovdje? Dakle, dok je ona zauzeta drugom kutijom, treba smisliti nešto. A šta ako izađem i sakrijem se na drugo mesto? Da, sad ću. Ona dolazi. Ja idem ovuda. Valjda me nije videla. Ona je pored moje kutije gdje sam bio malo pre. Bitno je sve raditi tiho da me ne nađe. Kretat ću se maksimalno tiho. Jel me primetila? Bežim! Kakva je to kutija? Unutra se nešto čuje. Dobro je. Jedva sam pobegao. Izgleda da me nije primetila. Gde? Jao. Primetila sam pokret. Valjda je sve u redu. O ne, gde? Ne vidim je. Imam loš osjećaj. O ne, našla me. Evo te. Ćao, ćao. Ne, ostavi me na miru, molim te. Treba